Bog se ne sveti za grehe naše. Naprotiv, voli nas još više i hoće da se ispravimo. Iskušenja treba da primamo iako nas žaloste. I ne zaboravimo da Bog dopušta iskušenja prema duhovnoj snazi koju ima svako od nas. Bog ne daje duhovne darove čoveku ako prethodno ne pretrpi iskušenja i žalosti po dopuštenju. To je delo Božje mudrosti koju ne mogu ljudi razumeti. U iskušenjima, u onom času velike duševne bure, čini nam se da su nas svi napustili i nema ni sa koje strane nade za spasenje. Sve nam izgleda crno i mračno, ali ne gubimo hrabrost i ne očajavajmo. Iskušenja su pokazatelji duhovnog napredovanja čovekovog. U času iskušenja imamo pomoćnika, živoga Boga. Zašto dakle da se plašimo?